to vam je pravi proteinski doručak. Tek na vrhu vidiš svrhu. Domaća rakija. Dobro jutro sa Uvca. Kao što vidite, vreme je za naš prvi obrok, u pitanju je doručak. Jest ćemo domaću proju sa sirom, domaće kiselo mleko koje se pravi od čuvenog sjeničkog sira i domaća rakija od šilje. Živeli! Sada malo proja da se proba. Ljudi moji, kad bi vi znali koliko je ovo ukusno, pogledajte. I sada ovako. Pogledajte samo naše društvo. Gde ste bre, drugari? Dobro jutro, dragi moji prijatelji sa Magičnog Uvca. Danas vas neću voditi na vidikovac molitva, već ću vam pokazati jedan ne toliko popularan vidikovac, zato što nije komercijalizovan i do njega se malo teže stiže. Naime, danas ćemo posjetiti vidikovac Vaganjice, koji je po meni možda čak i lepši od molitve, zato što vidjet ćete o čemu se priča, da ne bih otkrio sve tajne. Ovaj vidikovac se nalazi kada na Google mapi ukucate Vila Uvac. Najbolje bi bilo da do same vile dođete kolima, da tu parkirate vaše vozilo i posle nekih 200-300 metara vidjet ćete ove šljive i malu tablicu koja vas vodi do Vidikovca. Mislim da nam treba nekih pola sata pešačenja da bismo stigli do Vidikovca. Nisam siguran zato što prošle godine kada sam bio, ja sam bio u mnogo boljoj formi. Sada se mnogo više jede i uživa, tako da možda će mi trebati i malo duže od pola sata. Ali, nadam se da ću se popeti gore i da ću vam pokazati o čemu je reč. Idemo! Evo imamo i vodiča. Džeki! Gde nas vodiš? Džeki već zna put. Mislim, mi smo ga i nahranili, imao je dobar doručak, tako da je red da nam pokaže. Dragi moji prijatelji, o ovome sam vam pričao, znači, kada krenete, staza nije, mislim, markirana, ali ima putić do samog vrha. Koliko piše? 800 metara. Ako pratite stazu posle nekih 100-200 metara, vidjet ćete ovu malu tablu gdje piše Vidikovac i ovu stranicu. Znači, idemo gore. Samo ne znam da li ja mogu da idem gore, zato što sam imao baš jak doručak, kao što ste vidjeli. Ali idemo polako. Kada može Džeki, mogu i ja. Baš su nekih 15 minuta. Moram da priznam da jako nije uspon težak. Ja se osjećam veoma teško, zato što sam pre pola sata pojeo celu proju i onaj domaći sir ili mleko, ne znam ni ja više šta je bilo. Ali znam šta će mi sada pomoći. Domaća rakija. Na svakih 50 metara po jedan gutelj i vi letite kao beloglavi sup. Lepo sam vam rekao da je u rakiji spas. Evo, kao što vidite, izašli smo na čistinu. Beloglavi supovi već ovdje lete polako iznad nas. I mislim da ćemo za nekih 5 minuta i stići do Vidikovca. Ovo je po meni jedan od najlepših vidikovaca, ne samo Uvca, nego i cele naše Srbije. Pogledajte vi samo njegovo je nebo. I posle 25 minuta konačno smo stigli na ovaj prelepi Vidikovac. Osim izvanrednog pogleda, ono po čemu se izdvaja ovaj Vidikovac je dom beloglavih supova. Upravo je jedno od najznačajnijih dostignuća bilo očuvanje supova. Nakon što je 70. godina ostalo samo 7 primeraka, pokrenuta je inicijativa da se preduzmu mere protiv izumiranja ove posebne ptice. 40 godine kasnije možemo se pohvaliti sa preko 300 primeraka beloglavih supova. Ova magična ptica sa rasponom krila čak 3 metara često izvodi svoj ples iznad ovog kanjona i ovo je doživljaj koji ćete pamtiti celog života. Ukoliko želite da gledate njihov ples, preporučujem da na ovaj Vidikovac dođete između 9 i 11 sati, zato što su tada one ovdje veoma aktivne.
Život je život, moraš da ga živiš ko u selu, ko u gradu. Ako ne radiš, nemaš, ako radiš, imat ćeš i to. A koliko imate godina? 46. 46. Jeste odavde baš ili? Odavde baš. Sin radi, snaja, gaji unuča, čerka udata. Svi su se čuvali od korone, od ovog, od onoga, zimu se već i dalje. Mi ovako kako jesmo. Tako, isto ste živjeli kao i pre, to je to. To je to. Samo slušaš, fatate strah, ali što je tu je. A ne, kad je ovako čist vazduh, što kažete, zdrava hrana, priroda, nema potrebe da se plašite. Jest. Idemo da posjetimo Vidikovac Molitva, inače to je najpoznatiji Vidikovac na Uvcu i da biste do njega stigli morate da prođete kroz Sjenicu. Upravo prolazimo kroz Sjenicu, put je za sada zaista odličan i piše da smo za nekih 30 minuta tamo. Krenuo je makadamski put, piše da ima još nekih 5,5 km, da li može autom da se dođe do samog Vidikovca, vidjet ćemo. Međutim, za sada je put zaista odličan. Evo, možete da vidite. Jedino me brine što je oblačno, javili su kišu u 2, sada je 1, zbog toga sam ja i požurio, malo brže vozim, ali ako padne kiša šta da se radi, spreman sam za sva 4 godišnja doba i za sve izazove. Kao što ste vidjeli, put je bio zadovoljavajući nekih kilometar 2, posljednjih 2 km nažalost put nije dobar i ovdje najbolje preporučio da dolazite, to jest da ovdje prolazite ukoliko nemate podignuto vozilo ili džip. Također, ako vas mrzi da pešačite, ali ima samo 2 km, mislim to je 15-20 minuta, možete da rentate džip na ulazu. Mislim da sam video par džipova gdje stoji oglasna tabla, džip za rentanje, tu imate naravno kuću gdje možete da popijete piće i da se dogovorite oko cene. Stvarno ne znam kolika je cena i mislim da vam to i nije potrebno, zato što već kada dođete u ovakvom prirodnom rezervatu trebate malo i da pešačite i uživate u okolini. Vreme je da vam pokažemo Vidikovac Molitva. Kao što vidite i nije toliko velika gužva, zato što je verovatno i prošla sezona, što je za mene još i bolje. Vreme nas je poslužilo, za sada ne pada kiša, nadam se da će tako i ostati, tako da vam se javljam za par trenutaka. Samo da vidim, pogledajte ovo kako lepo piše, tek na vrhu vidiš svrhu. Znamo već svi da je priroda najveći umetnik. Znamo da postoje mesta koje su najveće blago i ponos neke države. A znamo i da postoje mesta koje se ne mogu dočarati rečima i koja oduzimaju dah. Kada vaše oči ugledaju magičnu zelenu boju, divlju prirodu, čuvene meandre i beloglave supove, onda znate da se nalazite u jednom od najvećih prirodnih blaga Srbije. Dobrodošli na kraljevstvo beloglavog supa. Specijalni rezervat prirode Uvac nalazi se u jugozapadnoj Srbiji i okružen je planinama i zauzima površinu od čak 7.500 hektara. Kanjon reke Uvac je pravi primer šta sve priroda može da napravi. Rezervat je najpoznatiji po svojim čuvenim meandrima, čije su vode usekle sebi put između visokih stena. Ja se trenutno nalazim na Vidikovcu Molitva, koji je najpoznatiji Vidikovac Uvca. Upravo zbog svog izgleda postoji jedna legenda o ovom biseru naše zemlje. Na Pešteru je nekada postojalo jezero u kojem je živela troglava aždaja. Kako je dugo maltretirala lokalno stanovništvo, Sveti Đorđe je rešio da je ubije. Posle duge i neizvesne borbe, savladana aždaja je zamahnula repom, pa je zbog toga okrnjila šumu i pocepala planine. Upravo taj udarac objašnjava nedostatak drveća na peštarskoj strani kanjona Uvca, kao i specifični zmajoluki oblik rečnog toka. Ono što nije legenda, to je da je nekada reka Uvac bila prirodna granica između Srbije i Turske, a u okolnim šumama su se dugi niz godina krili hajduci i naši narodni heroji. Videli ste kako izgleda pogled sa Vidikovca Molitve i ukoliko želite da napravite najbolju fotografiju u ovom predelu
Uvca, moj vam je predlog da se spustite nekih 600-700 metara od Vidikovca i da dođete ovde. Vidjet ćete isto ograđeno je sve, međutim, moj vam je savjet da malo slobodno prođete, pazite naravno, nemojte skroz da se spuštate dole i napravit ćete najlepšu fotografiju prirodnog rezervata Uvca. Vreme je sada da ja malo uživam u pogledu, tako da se čujemo malo kasnije. Vreme je za večeru. Pogledajte vi samo ovu domaću pitu cira. Dobro jutro. Dobro jutro. Dragi moji prijatelji, ukoliko odlučite da posetite Uvac, topla preporuka je da bukirate ovaj predivni smeštaj. Vila Uvac se nalazi na odličnoj lokaciji, pogled vam gleda tačno na jezero, spremaju preukusnu domaću hranu i ono što je najbitnije, veoma su pristupačni. Imaju dvokrevetne, trokrevetne, četvorokrevetne sobe, tako da možete da izaberete jednu od tih soba i da ovde zaista provedete divan vikend. Zahvaljujući ovim divnim kravama, ovaj deo Srbije je poznat po čuvenom sjeničkom siru. Samo trenutak, zato što je oštra krivina. E pa, idemo da posetimo treći i najlepši vidikovac na Uvcu. U pitanju je ledeni vidikovac. Ukucali smo na Google mapi tu lokaciju i za sada nas vodi odličan put. Kao što vidite, morali smo da svratimo i do marketa, ogladnili smo, a šta ćete bolje da jedete nego salamu od 100 dinara i hleb od 50. To vam je pravi proteinski doručak. Mada dobro, ovdje ima najmanje proteina, ali nije bitno, bitno je da ćemo biti siti. I posle nekih pola sata, konačno smo stigli. Kao što vidite, pozadi smo parkirali pick-up i moram da vam kažem da Google mapa na Uvcu radi fenomenalno. Bukvalno ukucate ledeni vidikovac i on će vas odvesti sve do samog Vidikovca. Ono što sam trebao da kažem je da je put dosta bolji nego do Molitve, međutim, kako je Uvac jedna od naših najpopularnijih, ako ne i najpopularnija turistička destinacija, put bi morao da bude u dosta boljem stanju. Pick-upom smo i prošli bez problema, ali već neki običan ili nizak auto ovde ne može proći. Ovo su siseri Uvca koji ovde žive, zatim kako idete dalje, evo su ptice Uvca, tu je i čuveni beloglavi sup, šume Uvca, insekti, gljive. Što se tiče gljiva, pazite, znate već da postoje dosta otrovnih gljiva. Kada su ribu u pitanju, tu ne morate da se pazite, lepo upecite nekog klena i spremite ga na roštilj. I ovo su gmizavci. Ledeni vidikovac, tačno preko puta je vidikovac Molitva, ali moram da priznam da je ovaj vidikovac za nijansu lepši. I konačno, evo sam na ledenom Vidikovcu. Ovo je ujedno i posljednji vidikovac koji ću ovde posetiti i moram da vam kažem da je ovaj vidikovac i najlepši. Tačno preko puta mene se nalazi vidikovac Molitva koji smo juče posetili, ali ovaj vidikovac je za nijansu lepši zato što ćete ovde napraviti mnogo bolju fotografiju upravo zbog ovih meandra Uvca. Takođe, želeo sam da vam kažem da je put dosta bolji nego do Molitve, tako da ukoliko nemate dobar auto, moja preporuka vam je da prvo posetite ovaj vidikovac, pa da za kasnije možda ostavite vidikovac Molitva. Dragi moji prijatelji, pogledajte vi ovu veličanstvenu prirodu. Šta sve Srbija ima?
Iskreno, u ova prethodna 2-3 dana sam se stvarno potrudio da vam na što jednostavniji način pokažem kako da stignete do ovih prelepih pogleda, šta da probate od specijaliteta i na šta da obratite pažnju. Ako me pitate da li je kao na slikama, verujte mi da nije. Zato što je uživo mnogo, mnogo lepše. Zbog toga, kad god ste u prilici, iskoristite lepo vreme, skoknite do Uvca i ostanite makar 2 dana. Verujte mi, nećete se pokajati.